Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video i u moj novi vlog. Prvo ću vam pokazati što imam to novo iz second handa. Mama mi je nešto kupila i ovako nešto sam za kuću kupila pa ću vam pokazati. Ne znam gdje je kupila, ali znam da je plaćala po 50 dinara. To, ono uvijek bolje od mene nađe. Prvo je ova kao košulja neka. Mislim, providna je. Evo vidite kakav je materijal. Znači, ispod se mora nositi neka majica na bretele ili dugih rukava. Onako sa kratkim rukavima ne bi izgledala lepo. Evo vidite kako tu izgleda. Baš je lepa. Meni se baš sviđa i rukavi su baš simpatični i može se lepo kombinovati. Zatim još jedna košulja, samo da je dohvatim, isto je bijela i ona je isto 50 dinara bila. Kako ona izgleda, kratki su rukavi, tu ima neki rad po sebi, rukavi su onako malo kao uvijeni na neke valove, naprijed je isto tako. Ne znam sad koji je brend, mislim, nije ni bitno. Tako da, eto, baš je lijepo ulovila. I dobila sam od sestre jednu jaknu. Kožna jakna, oko neke tamno-plave boje. Meni se baš sviđa, ja je već ne skidam, nosim je non stop, baš je udobna. Tako da, to je to. Što se tiče kuće, kupila sam ovaj, pa kako nazovem, ova četka, ona može da se premazuju kiflice ili ne znam, neko meso. Za razne svrhe može da posluži, znači silikonska je. Nisam ih još koristila, ali vidjet ćemo. I kao ova kutlača isto, na roze. Svidjelo mi se, pribukla me boja, tako da, eto, to je to. Napolju je vrijeme baš katastrofa, već 3-4 dana pada kiša, tako je mračno napolju da se ne zna da li je noć ili dan. Inače, šta se dešava kod mene? Jedino što je mene sad važno jeste to da mi je nestao Leon. Leon je moj mačak. Nestao je prije, pa evo sad već 5 dana, odjednom je nestao i tu uveče, ne znam šta se desilo, kako se desilo, zbog čega se desilo, on je stalno bio u kući, ne izlazi iz kuće, samo izađe malo napolju, bude i to je to. Imam još jednu mačku Bisu, znači njih dvoje su stalno tu u kući. Ne znam šta se desilo, ja već 5 dana plačem za njim. Ne znam, ja sam vezana za njih mnogo, takva sam osoba jednostavno, šta ću. Ne znam, treba da idem kući još malo za krupanj. Ja sam inače od ubijedi, ne mogu ništa da uradim sa što se tiče toga. Treba da odem za koji dan, da idem da vidim, pretražit ću ceo grad ako treba, moram ga naći negdje. Ne znam šta se desilo, ne razumijem kako se to desilo. Da nestane samo tako, uopšte mi ne ide u glavu, nije mi jasno uopšte. Šta se krije iza toga? Tako da, eto, ne bih vas više davila o tome. Treba da idem sad do pekare, a da kupim, da jedem nešto, ali baš kiša pada, moram poneti kišobran. Tako da, eto, ako bude još to zanimljivo, javit ću vam se svakako. I sad sam došla iz prodavnice, ovdje sam uzela pitu neku sa krompirom, htjela sam sa mesom, ali nije bilo i jogurt, tek sad doručku, eto, 4 sata je sad. Uzela sam ovu Vitanu, ova mi je omiljena čokolada i limenku kole i to je to. I sad sam oprala kosu, bit će mi malo u peškiru dok se ne prosuši i onda ću staviti ovaj dvofazni Avono sprej za kosu koji mi je baš onako dobar za sada, ima lijep miris, ali se osjeti to malo i ulje.
lepo rašeša kosu, tako da eto. Ništa sad specijalno, ali dobro. I ništa, sad ću sušiti kosu, pa ću da legnem, da spavam, ne mogu više, nema šanse, non stop oko Leonu razmišljam i non stop mami šaljem poruke šta se dešava, da li je išao da vidi da ga traži. Naravno, opet sam plakala. Tako je kako je, ne mogu svi vlogovi biti lijepi, takav je život. Tako da, ovdje ću završiti ovaj vlog. Nadam se da vam se dopao. Pokazala sam neke sitnice što sam dobila i što sam kupila. Tako da, ako vam se svidio, lajkujte, pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo u sljedećem videu. Ćao!